mrzim. Tad je bilo prišao slađi, ne znam, ja to nisam jedla, tu si kao su, evo, nisam jedla. I onda mi kaže... Bilale! Bilale! Pičko. A ti slušaš što znaš? Lažem, Sauer, znam što ti rekao! Alo! Ajde, što? Ajde, ajde, možda ću dobiti. Stavi, čak! Ovo ne možda. Vi ste dva. Totalna debila. Evo je pomeno. Ovo, e, ajde, da se što tako. Slažem! Pa te volim još više, znaš. Dođe, majke mi moje, mi veruješ ti to. Neki džakovi. Smeće. E, ovo mi je trebalo, brate, ovo mi je trebalo. Znaš koliko ti sam ih... Mi sve ga pustili to. Yes. Pa dođi sam. Sad ću. Sad bi? Bili sam? Da. Kako lažem, mamu mu jeveni. Viš kako lažeš, dobre. Ne mogu, izvini. Dobra fuga. Neko ovdje otvorio vrata i... Jeste, svojom sam natigljen, vidim, izlazi nešto. Ja mi sam nije bilo, šta je sad ovo? Ja bi ja sad znao raditi. Ne ljutim se. Ne možda se ljutiti, opet stvar, majke. Ne rujemo što lažem. Neka, dobro, nije htio ispaneš. Niste htio ispaneš šupak. Ja ispaneš gentleman, it's okay. Al boga mi sam samo ne. Što me briga? Ne, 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 ne. Pa to se videlo sad svuda. Pa tek si izađu. A ne bi volao, neće mi izađi zato što ništa ne braka. A dovoljno, dovoljno. Ništa, e, ja sam toliko isme sada, ljudi, hvala vam, bude se toliko nervozno zbog, gledaj se ranjava te, Maju, Božo, Maju sa ženiš, ne napravo sa ženiš. Ali ne, slušaj, evo, kada ovako ljudi upadaju se, samo reci, zbog, evo, kažnjavajte ko priča, ali ja nisam produkcija, mogu ja kažem, i kaznite prije, i glupo mi, evo te nikak kaže. Ali ti će sad ušuvati, voliš? Voliš. Da, ti? Da. Samo, meni je jasno što mi. Ne. Pa si normalno, pa kada ću se pokazati? I kako ti je bilo? Najebali smo, ovo je samo bilo tumači, izvinite, molim vas. Kako ti je bilo? Bila le. Kako ti se nerviraš? Čuti, čuti, ne samo to da radimo live, tako bi ne samo čuti. Evo te da vam zameriti, joj ću, nisam da... Pa si pja sam pička. Pa dobro, rekao sad i to nisam ti, sedi malo vamo, dođi, molite od blamo da sede malo. Sjedim ovdje sve vrijeme, hoću malo vani, hajde vani da izađeš. Idem da se kupam, idem da... Idem da budi u muškom društvu. Ma spavaš. Ajde, dobro. Šta radiš? Šta radiš? Spavati? Uktiviraj se, mamu, ti jebe malo. Ali idem da se dušam, na brzinu. Nema ništa. Brzo ću. Razmisli, pusti. Majka!